Da, da. Deca moraju da se ugledaju u nekog. A da, da. Ako si ti taj, onda ipak imaš neku odgovornost. Gledaj me, moj lik, djelo, sve predstavlja nešto u ovom sportu. Predstavlja da ono što ja mislim i kako ja sebe želim vidjeti sa strane je da jedan pozitivan lik, jedan dobar dečko, jedan obiteljski čovjek sa stalnim poslom, velikim obavezama, a iskrenom ljubavi. Da. Znači, moja iskrena ljubav su moje dijete, moja žena, moj pas, moj sport, moja policija. Ja ti se ničeg ne sramim, svačeš me, policajac. Pa brutalan sam drodbio, svačeš me, brutalan. Čekaj, tebra, pa gledaj me, 2 metra, 130 kila, pa čovječe, to nije brutalan drod, pa to si gledao u filmu. Da, da. Kužiš me, za mene, ja sam sebe ispunio. Sad da su to, pa to su male želje, burac, pa ja nemam želju biti milijunaš, ja nemam želju imati brdo para, kupat se u parama. Takvi ljudi trebaju biti, ljudi trebaju dijeliti pozitivu, dijeliti dobrotu, voliti se jedni među drugim, kužiš me, a ne ono... Da, biti sad, prokleti i onda na kraju nisu srećni i loš utiču na ljudi. Šta imaš ti kaj hejter, pa to smo ja i ti već pričali, kakvi hejteri, pa svi sto ljudi, burac. Da, da postoji pa hejter. Pa šta bi ja, pa meni od 300 ljudi 200 napiši, imaš male listove. Pa, ali burac, ja sam svjestan toga, ja sam normalan čovjek, svećaš me. Da, da. Da li to mene dira? Pa bio bi kreten kad bi me to diralo. Pa to je njegovo mišljenje, burac. To je njegova stvarna kritika. Jer u konačnici taj dečko me prati, on će me platiti, on će kupiti proteine od mene. A ja njemu ako napišem, pa znam, prijatelju, trudim se napraviti dvoje, on će sigurno shvatiti da je možda njegov nastup mogao biti blaži, da je on meni to mogao drugačije objasniti. Šta ima kod tebe? Pa, delim tvoje mišljenje i ja sam imao taj problem, dugo vremena su me kopkale ti komentari, ti hejteri takozvani, ali i dalje me kopka, ali iz nekog drugog ugla, jer ja sam mogu da odgovorim, da kažem, ja tebi, druže, želim sve najbolje, želim ti sreću, želim ti ljubav, jer tebi to očito fali u tom trenutku. Ne mora znači da je ono pravo ako nešto rekao, nego jednostavno možda je to izazvano nekim lošim danom ili nešto mu se loše desilo, pa osjetio negativnu energiju, hteo negdje da izbaci. Ali ako ti nadovežeš negativnim odgovorom da ti je to zasmetalo, onda je još gore, samo uljem na vatru. A ti možeš opet pozitivom i možda njemu pomogneš. Pa gledaj me, vrlo jednostavno priča. Jer on je tu zbog tebe. Ti mu već pomažeš, on je svjestan toga. Tako je. Imamo milijun, da. Samo razgovor, to je ono što smo pričali. Nisam se potugao, nisam se posvađao. To je danas vrlina, prijatelj. Da. To je vrlina danas i to se treba respektirati. Meni je moj posao naložio da se moram tući i nabijat po ne znam koliko puta u svom radnom danu, životu. Da li sam ja sretan zbog toga? Pa još sam, buras, pa ja ne tučem ono normalne ljude. Da, ja kad da, provodim, da. Ja tučem debile, buras. Ispada ovako, tučem. Zašto? Jednostavnije mi je za reći. To je zakon, buraz. Da li ja to volim? Pa ko to može voliti, buraz? Da, da. Znači, ko normalan i može se tući i to voliti. Gledaj, izuzet, naravno, profesionalnih sportaša, MMA boraca, boksa, to je nešto drugo. Da. A, tući se na cesti, pa to je čisti prijetizam, vandalizam, ne znam kako bi nazvao to. Samo ljubav, prijatelju, pa i ostalom ne vjerujem da ima baš neki čovjek koji će stati sa mnom sam tako u ring i da će se sad šamarati. Da. Tako da za mene je hejter osoba koju ću se ja onako najiskrenije, ono, bez tu laži neke skromnosti, pomoliti, reći, sine, dao ti Bog zdravlja, da budeš možda malo pametniji. A mene ne može nikoga mrzit zato što ja ne mrzim nikoga, taj koji me mrzi. Evo, pošto pratim, ti dosta si aktivan, baš si onako aktivan, pun si energije kako na treningu, tako i na društvenim mrežama i vrlo si kući sa djetetom sad. Sa ženom sam aktivan. Da li imaš vremena, da li razmišljaš o vremenu kada ne radiš ništa, kada odvojiš vreme za sebe? Ja sam čuo najbolje vreme koje možemo iskoristiti za sebe kada ništa ne radimo. Kada razmišljaš jednostavno u tišini. Da. Jel imaš to vreme možda? Ima, ili imaš naravno, možda neke druge rituale, priroda naravno, ili... Naravno. Ili trening? Ne, evo gledaj, to je ono baš sam ti pričao. Ono što mene ispunjava, što mene čini savršenim, što moj lik i djelo čini je bodybuilding. Bodybuilding je sport koji ti živiš od 0 do 24.
Bodybuilding nije kao ostali sportovi. Da. Ti da bi dobro trenirao, moraš dobro jesti. Da bi dobro izgledao, moraš kvalitetno jesti. Da bi bio jak, moraš, znači, ti se točno određuješ, ajmo reći, svoju fazu kako želiš izgledati, na način kako se hraniš, kako odmaraš. Za mene je bodybuilding način života, ja ga živim u potpunosti, to je ono što mene ispunjava. Ja dok treniram, ja dobro razmišljam. Znači, ja tada razmišljam, ja ispucavam tu svoju negativnu energiju koju imam, izbacujem ju. Svako od nas ima negativne energije, da, gle, da. Ne možeš reći, gle, pa imaš ti milion razmišljanja, dira te nešto, neko te je povrijedio, uvijek nešto nosi sa sobom. Da. Ja to sve rješavam sa treningom, ja sam, kažem ti, presretan čovjek, jel uživam u svakom, ajmo reći, dijelu ovog života na zemlji, jel stvarno ono, pa to se i vidi, vidi se da imam sretnu ženu, vidi se da imam sretnog sina, zdravog sina, ljudi koje cijenim, poštujem i volim oko mene su sretni. Da. To je najbitnije, po meni. A šta neko, da li imaš savjet za nekog ko nije srećan, dakle da krene? Da li upravo to raditi stvari koje voliš, a šta ako ne može da od toga živi, mislim, pitam te baš teško pitanje, da, ali... Ne, pitanje je brutalno, gle, evo, to je ono što sam ti rekao. Kako krenuti? Ja kao policajac nisam mogao biti bodybuilder, da, teško da. Je, financijski nisi mogao. Ja sam dijete koje je došlo u Zagreb sa svojih nepunih 18 godina, ajmo reći. Ja sam tu bio prepušten plaći od 3000 kuna plus stan buraz. Znači, to je teško isfinancirati sve. Šta sam morao? Morao sam nešto raditi. Ja sam prodavao proteine. Znači, radio sam masu stvari koje nije protukaznanito, ali sam se trudio prodati što više proteina kako bi sebi nabavio kantu proteina. Ja sam radio 3-4 posla, meni to nije sramota priznat, kurac, da bi ja sebe izgradio kao bodybuildera. Jer ja nisam bio zadovoljan kako trenutno izgledam. Ja sam bio sve u mogućnosti, sve. Znači, to je ono što sam ti rekao, što smo pričali. Ti moraš probiti granice, ti ne smiješ odustati. Nema, ne ide, pa ja to ne pričam bez veze, buras. Pa to je ono, nema, to sam ide. Ja, buras. Da. Znači, ja nikad u životu, ma kogoda me pozna, ja nikad nisam odustao, buras. Znači, vjeruj mi, ja te treniram sa... Moja hrskavica je četvrti stupanj, znači 4 od 4, ja nemam hrskavice. Ja treniram, buras, ja planiram natjecanje. To kad ja pričam svojim doktorima, oni misle da sam ja kreten. Nisam ja kreten, ali dokle god ja ne izađem, dokle god ja to ne napravim, ja neću biti sretan. Da. Da bi čovjek bio sretan, on mora imati cilj i mora se truditi doći do tog cilja. I mora rušiti sve barijere, da. Buraz. I mora biti teško. I... A mora biti teško, da. Buraz, pa gledaj, i ti si dečko iz siromašne obitelji, buraz, kao i ja. Da li sam sve stekao zato što sam, jel mi tata kupio sve, možda bi bio drugačiji. Ali ja ću uvijek ostati skroman, dečko, svaćaš me, uvijek ću težiti ka minimalizmu. Ali ću uvijek stvarat maksimalno, bez obzira bilo to financijski isplativo ili ne. Ali ću se uvijek truditi maksimalno da to odradim, buraz, do kraja, kako bi ja bio sretan. A kad sam ja sretan, svi oko mene su sretni. Znači, pjeva i žena i dijete, pas kako će buras, pa to da viš mi ili ne. Ali to je bitno. Sreću si svi stvaramo sami, samo se jebeno trebate potruditi za tu sreću. Tako je. To je to, završio bi ovdje ovaj podcast. Baš bi se ispričali i hvala vam puno na gledanju i zapratite naravno Ursu na njegovom Instagramu. Ma. Ćao. Pozdrav, Sale. Hvala ti.